ti sam misliš život traje večno iz ugla nekog desetogodišnjaka, dvanestogodišnjaka i napraviš takvu finansijsku konstrukciju i nećeš da ideš ispod toga i ovaj, ljudi kažu, e, ajde, hoće da ti smanje cifru za 300 evra ili koliko već nije ni bitno. I ti kažeš, žao mi je, nadam se da ćemo sljedeći put sarađivati i onda ovako, i onda ovako brojiš. I onda, blup, stigo mail, ipak hoćemo. Rock it and shout without any doubt. Woo! Sa mnom je danas Marko Obradović, Edge. Mare, dobrodošao. Jel mogu da te zovem Mare, u stvari? To kao može, okay. Pa da. I ne znam, ja nekako dajem ljudima nadimke, a onda kada mi neko kaže, recimo, bilo u jednom podcastu gdje je ime nadimak za mene, ja sam kao rekao, a, puno ime. Kao, ne, ja se zovem... Kao, može me zoveš Edge? Da, ti to možeš. E, opa, može, može. Jesi mi dobar, prvo mi to kažeš. Jesam, ja super. Šta ima novo? Htio me pitati šta ima novo. Pa je da, to će da traje jedno pet minuta, šta sve, pa sve ikad. Ja ću da napravim kratak uvod, prosto da bi ljudi koji su se tek sad uključili i 2% ljudi koji te ne zna na Instagramu će da skapiraju ko si i šta si. Reći ću par stvari, muzika, fotografija, fitpass, magije, vajarstvo, poezija. Ja, a to si, vajarstvo si ubacio od prošlog puta, da. Da, pa dobro, to si mi rekao, da, to je kao naša priprema. Ja, ne treba toliko naglašavati, nego si ti rekao da je meni još u životu ostalo da budem, da budem i vajar i da pišem poeziju, pa sam, pa kao, pa imam desetku iz vajarstva sa primenjene umetnosti gde sam bio, a što se tiče poezije, to je vezano za muziku, ali ne moraš to vajarstvo da naglašavaš, imam ljudi me zovu da traže da im nešto izvajem. Ne radiš to za, znači, za klijente? E, u stvari radim, ali, tako, si ti muzičar, ne, kao, pa znaš, jesi, pa nisi. Da. Dakle, to beš Balkan Express. Da, jesi. Ovaj, pa, pazi, mogu da ti izvojam što hoćeš u 3D Maxu. Tako da jesam, vaja. Okej, kapiramo se, ali mi nećemo pričati o ovim stvarima. Što smo sad rekli. Možda ćemo se dotaći nekih stvari, to je ono što sam ti govorio sve vreme. Zaboravite bilo šta što smo rekli. Isključite se. Inače, samo da se zahvalim svima vama koji slušate, pratite, gledate ovaj podcast. Radim punom parom, nestajemo. Sad će skoro godinu dana, čisto da znaš, od kako radim svakog petka od 8 časova. Potpuno neka nova stvar i sad smo u mojoj kući u jednoj potpuno drugačijoj atmosferi. Tu su maline i prijatno je. Tako da krećemo u stvari. Znaš šta je mene zanima i šta je, u stvari kada sam čitao sve ove stvari, sam bio u fazonu, ti si kao svestran, ali mi se čini da u svemu šta si radio, ok, muzika, doživio si uspeh, fotografija, veliki talenat, mađioničar, o tome ćemo pričati posebno, znači tu svoju svestranost i energiju kanališeš na neki neobičan način, ja me razumeš šta ti pričam, nije, obično kad si kao svestran, budeš prosjek u svemu, ili šta više, toliko si zbunjen da si paralisan, znaš koliko ljudi ima koji radi od 9 do 5 sa prepuno talenata. Pa pazi, lepo si to postavio, prosjek budeš, ali ako dovoljno dugo radiš u životu kao ja, onda uspeš da zadovoljiš svaki aspekt svog interesovanja. Ali nije isto interesovanje, zato sam ti pričao... Pa, ej, ali fora je u tome, to sve krene kao neka inicijalna kapisla kad si klinac. Kad si klinac možda priuštiš sebi sve, ja hoću da se bavim ovim, hoću da se bavim onim. I tvoji roditelji, i okolina, i ti sam misliš, život traje večno iz ugla nekog desetogodišnjaka, dvanestogodišnjaka i tad krećeš, daješ sebi zapravo da probaš sve i svašta da se baviš. U ovim godinama, sad malo kasnijim, to se smatra za luksus. Ali ako si na neki način, ako imaš backup u smislu, a već si odradio, si jase takve stvari, znaš formulu da počneš nešto novo, a da je spoticanje sastavni deo kasnijeg nekog uspeha. Da je spoticanje sastavni deo kasnijeg uspeha? Pa da, naravno. Možeš da se pomiriš da ćeš da failuješ u svemu ikad. Ja nisam bio odma dobar fotograf, i niti dizajner, niti bilo šta od toga. Ja sam bio jako loš. Sad kad pogledam sve to ranije, mene malo sramota. Ajde da se vratimo u to ranije. pa pazi, svi mi fotografi... Ajde, gledat ću iz ugla fotografa. Svi mi fotografi imamo one faze u životu kad odlepimo, možda si čuo ili znaš ili ne znaš šta je HDR fotografija, na primjer, HDR, High Dynamic Range fotografija. To ti sad svaki mobilni telefon ima tu opciju da klikneš i onda ti onako sve bude preoštro, prepojačane boje, presaturisano, prenaglašeno i to nekom neveštom oku,
da kažem, amaterskom oku ili prosečnom, bez uvrede ka bilo kome, prosečnom korisniku, mobilnog telefona ili čega već, dele, vidi ovo što je dobro, slika iskače, dele maltene kao da je stripovsko, nedostatak boljeg izraza. Potražite na internetu što znači HDR fotografi. Naravno, ja sam koji svi početnici ruki ložio sam se, nisam se ložio na crno-belu fotografiju, na umetničku, na senki, slično, kao, HDR super, fisheye super, strava. Znaš, ono što možeš da vidiš, svaki klinac u moje vreme nije bio trap popularan, bio je rap i hip-hop i svi spotovi su tad izgledali jedno te isto, bukvalno fisheye, ima onim mim s onim golubovima, znaš, neko je slikao golubove, mislim da je slikan u Temišvaru, prepoznao sam arhitekturu grada i kao golubovi ovako nad fisheyem i kao they're gonna drop the hottest rap album ever, znaš, to, svi spotovi su tako izgledali kad odrasteš na tome, kao, ja kupio sam fisheye, taj širokougani objektiv, ono, gde je sve izdeformisano i to mi je ono kao, postane mi strast i ono, ne mogu se odlepim od toga, bukvalno samo s tim radim. I onda ti ljudi vežu za tako nešto, ali ono, vremenom ti sazrevaš, krećeš da učiš još više i da se zanimaš za te neke stvari i sad, kao HDR fotografija, fuj, odvratno, mislim, kao s tim sam završio pred 10 godina, ali to je neki proces koji moraš da pređeš. Ne možeš sad da sad ko odradiš HDR fotku ili što je sad bilo popularno do skora, a i svi ljudi koji kreću sa fotografijom da se bave takođe, odmah odlepe za orange teal fotografijom. To ti je ono, tirkiz i naranđaste boje, znaš, ti neki preseti. I ono, to sam ja imao i naravno kao i svi ostali jedno vreme. Znači, to su faze. A onda se kao ošamariš, kao ovo nije dobro. Znači, kao onda sve te slike sad kao, ajde da obrišemo. I pola slika za koje sam tako pisao pompezne captione uz njih i kao, ovo je očajno, sramota, ne zaboravite. No. I hoćete reći, to sve na neki način da sažmemo pod jedan obruč, to su sve, nazvat ćemo životna spoticanja, jer opet ono što sam skapirao u životu, a i svi potvrđuju, tako je, što više znaš, zapravo ne znaš ništa. Znaš, kad naučiš jednu stvar iz fotografije, kad smo se već uvatili fotografija, primenljivo na bilo koju struku, naučiš jednu stvar, u fazonu si, ja sam bog. Znaš, kao, škljoc. Slikao si drugaricu, znaš, kupio si fotoaparat u srednjoj školi, slikao si drugaricu i kao, vidi slika, ja sam bog. Znaš, ja sam bog fotografije, to je to, odmah kačem na Instagram. Ne kažem da je to loše, treba proći taj proces. Odmah okači sliku, nema veze, idemo, znaš, kao, sve faze da prođeš, neko će reći da je strava, neko te neće podržati, neko hoće i slično, nije ni bitno, ali poent u tome što više učiš u tome i više saznaješ, čitaš, gledaš, dobiješ savete od kolega, to kapiraš, ono, pa ja baš ne znam ništa. I onda... Pa širiš horizont, više stvari vidiš. Pa da, znači, ima ta neka kao amplitud, zaboravio sam koji je rekao, koji profesor, bilo je negde na netu, znaš, kao amplituda, kao što više znaš i kao što tripuješ da više znaš, znaš, ide baš čudno, nacrtano. Ja baš u ovoj fazi, sad, kao, imam potvrde od drugih ljudi da je to nešto što radim dobro, ali generalno u moje glavi osjećaj da je to nešto dobro traje 5 minuta. Znaš, kao što odradim nešto kao strava, istima se mogu da radim neku fotku ili edit neki, da kažem, lajčki, photoshopiram nešto da napravim, da nabuđim. Ono, i danima, i kao, strava, pustiš fotku i kao, ajde da zaboravim ovo što pre, jer kao, ako budem duže gledao ovo, bit će mi baš, mogu da opsujem s***. Dobro. Znaš šta, meni je zanimljivo da, sad, kad mi pričaš sve ovo, potpuno me, onako, jer ja sam tvoj profil naišao možda pre 2 godine, na primer, iza fotke, i pomislio sam onako, koji je ovo čarobnjak. Da, imaš, kad gledaš slike, ili imaš kao, brate, ove dide, vidi, išli smo na Šrilanku, sliko sam Ninu Kravic, sliko sam Šeki Onila, ovo ono, ili imaš potrebu da se diviš, ili imaš potrebu da me udariš, ako ćeš da me udariš. Da, ima malo ljutnje i bez. Kao, ne može sve odjednom. Ali izgledaj kao da možeš. Da, zato se trudim da mi captioni ne budu toliko pompezni. Znaš, kao, sama po sebi slika je dosta pompezna i onda kao, okej, ajde bar kroz taj caption da provučem nešto da nije baš sve tako lepo, nego sam se iscimao, trebalo mi, ne znam, 10 sati da napravim ovu fotku ili bilo je 100 propalih pokuša ili nešto. Pokušam malo s tim captionom da zagasim taj požar ega koji deluje da zrači iz te fotografije. Koji deluje da zrači ili zrači? Pa, deluje da zrači, ne znam, možda da pitaj okolinu. Sad kad si mi rekao za ego, kao... Apsolutno, cijela postavka ovog podcasta, ovog sad razgovora našeg... Dobre su maline, domaće već. Domaće, da. Naručite na broj. Evo broj.
E, ovaj, ali stvarno, kao, od kad, si doš, od kad ste došli ovde, pozdrav Andrej, cijela priča i brzo razmišljanje i spontanost i sve se to kao wow je, ovaj lik je stvarno ono što sam očekivao, znaš, ali iz tog ugla mene zanima kako, kako tvoj mozak radi, zato što je, nije svakidašnje da neko na toliko polja uspe da skrene toliku pažnju na sebe i da radi na najrazličitim projektima, da stvara određenu ozbiljnu vrednost i da zadržava kvalitet. E, pazi, hvala ti na svemu tome. Kad tako sve sažmeš, ono, baš zvuči s jedne strane laskavo i lepo i kao, to sam ja, ja, što je ovo divno. Jeste, ali... A opet s druge strane, ja svakodnevno radeći nemam taj neki trip. Zato me jer, i zanima kako razmišljaš. Jer nije ovo neka igra u kojoj možeš da pobediš. Znaš, kao, ovaj, možeš samo da prestaneš nešto. Reš, isto ko muzičari, mislim, ko muzičari, ja se bavim muzikom, a mislim na ozbiljne muzičare koji su posvetili svoj život tome. Posle najvećeg nastupa koju neko uradi u karijeri, u muzičkom smislu, mislim, znaš, uvijek očekuješ da će nešto još veće da se desi, nešto još jače i ti nisi spreman da se povučeš. Da. Znaš, ali kreneš da se gasiš kad ti poneste ideja, želje da radiš i slično. Ja da kucam u drvo, imam ideja, ono, svaki dan izbacim po dve, tri neke ideje i ono, baš sam ozbiljno počeo da ih zapisujem. Nemam taj moment da imam papir sa sobom ili svesku, imao sam ranije, ali ono, telefon pišem, hvatam beleške i slično. I za to su neke stvari za koje živim, mogu slobodno da tako kažem, bez ikakvog ega i skromnosti, lažne skromnosti, kako god. Znači, živim da napravim nešto zanimljivo i novo. Da ne, svaki dan da smislim nešto. Naprimjer, evo danas baš za Miller, fotkam u studiju, pošto s njima imam, ono, fotkam za njih oficijalno, i ovaj, i radim kao, da kažem, influencer, i sad kao, fali mi objava da ispucam do kraja ovog jula, pošto će sad avgust, i ko šta bi moglo da se uradi. Ovaj, a bila je priča da se forsira Love Fest, a sad zbog trenutne situacije kao obično samo kreativa, nema ništa vezano za Love Fest. I onda mi je palo na pamet, ajde kao da slikam, da napravim fotku kako surfujem, kako se slika, pošto ja se izreklamirata neka nova limenka i sad kao da se pivo sipa u limenku, a ja surfujem, da kao wakeboard, wow, vozim na mlazu od piva. E, ja sam razradio sve kako to treba da se uslika, čim završimo ovaj podcast, onda idem pravo u studiju svoju BG-u i nas četvro petro ćemo da pravimo. Imaš svoj celu studio? U Idurmu, pa da, koji delim sa drugara. Foto studio. Trg Nikole Pašića, ali mislim, ne rentamo studio, to je baš onako naš. Mislim, kako da te nađu na profilu, to pa nemamo ovako studio profil, ako neko želi studijsko fotkanje, samo se meni obrati i vodimo ga u studio ili slikamo na ulici. Imaš neki portfolio da im šta si radi, šalim se. Pa evo, možemo sad izvrtimo par slika. da. Koje slike te zanimaju? Može, ti kaži. Čekaj, samo evo. Ovo su studijskih par slika. Ovaj, hoćeš neku uličnu fotografiju, evo. To ćemo da izvrtimo malo. Eto, ti dosta? Okej, okay. To je to. Sviđa mi se ta tvoja kreativnost koja je kao... Samo mi sad spontanost dolazi, zato što kao ti gledam šta ćeš da radiš sad, kao okej. Ćemo da ubacimo slike, sad su bile slike. E, ali znaš šta, imam jedno pitanje za tebe, kad si imao 25 godina, jesi imao utisak da si imao da si stariji ono... Jesi imao utisak da to bilo pre 30 godina, već nam Ne, jesi imao tad utisak da si dosta stariji nego sa 25 i da li danas... Nikako, ja sad imam utisak da sam baš mlađi. Sad da, ali tada, to hoću da te pitam. Kakav je tvoj proces sazrevanja? Ne, nikad, ja sam baš ono, za većinu tih kreativnih stvari, što je dobro, tako bar kažu, baš sam derište, ono. Baš sam od uvek? Da, cijel život. Odakle to ide? Pa, nemam pojma, ono, kao klinac zanimalo me sve vezano za... stripove, Star Wars, Batman i slično, ono. Na šta mene zanima za Star Wars? Kako izgleda pod onim modelom? E, da, pa da, imam ceo to, možda ne znate, imam ceo onaj Stormtrooper oklop, ovaj, koji sam nabavio, to jest pravio mi je Mađar jedan koji pravi te oklope. I, ovaj, naručio si po... Da, pa išao sam u Mađarskom, radio fitting, razumeš, kao ideš fitting za odelo, kao sako, radio sam fitting za Stormtrooper oklop. Ovaj, i obožavam taj dizajn, generalno tih Stormtrooper kacige oklopa, to je od Ralph McQuarrie-a, poznatog starog dizajnera, industrijskog dizajnera za te stvari, odličan dizajn, ali ko što dizajn može često da bude
takav nefunkcionalan je. Kad je staviš na glavu, retko šta možeš da vidiš. Ne, ne znam, znaš, u Star Warsu većina ljudi se sprda na temu Stone Trooper, oni ne pogađaju ništa, znaš kao. Aha, a imalo uvek ih promašuju, njih ima gomile i pucaju u ove junake, Leo, Luka, ove i ostale, Han Solo, i ne pogađaju ih nikad. I onda kao, pripisuju tome da ti ne vidiš ništa pod kacigom, a imaš u prvom delu, to jest u prvom četvrtom, zavisi kako šta gledaš, u New Hope-u imaš kad ulaze Stone Trooper i kad ih pozove Darth Vader i ulaze sad oni, jedan Stone Trooper se zakuca u štok od vrata na Death Star-tu. Udari, to se baš i čuje i ostavili su oni, znači svi ulaze i ovo ovaj se tup, udari glavom i nastavi dalje, kao zanimljivo. Ali, kad staviš kacigu je neopisiv osjećaj, ono, kad staviš bilo koji taj neki cosplay, ali mislim, možemo da probamo ako hoćeš, no, dovoljno samo da pucamo prstima. A? Šta? Šta? Kakav je osjećaj, a? Slabo šta vidiš, neko? Pa, koliko prstima? Jesi tu, brad? Znaš kao? Wow. To je to, brad. Dobro je fazno. Dosta smo se kuvali, mogli bi da iskinemo. Mm. Ovo je malo kuvanje, ne znam, tvoje kaciga, meni zabago ovaj sistem za disanje. Ne, meni je okej bilo. I zato što imam, znaš kao, bilo je dovoljno mesta. Da, rekli smo da nećemo da pominjemo... I nećemo pominjemo. Pivo. Dobro, ali ovo ti pivo, je... Pivo, ali ja sa ovom, ne mislim na to pivo, nego na ovo što, da. Ja sa ovom maskom inače idem u prodavnicu, drugi ljudi nose ove maske, a ja... I ti znam, da. Potpuno si ono, sve okej, zato mi danas ne moramo da nosimo masku jer je sve okej. Upravo, da, savršeno. Kaži mi, stvarno sada bez šale, kako održavaš fokus? To je nešto što mi je interesantno, jer ja, ovo sad te pitam kao lično. Lično mi je strava što mogu da pričam sa nekim ko je uspeo na tvom nivou i ko je svestran, jer sam ja neko ko snimam podcast, pišem knjige, radim, znam da programiram, pravim sajtove, pravim online kurseve i nekako dolazi trenuci kad se zbunim, kad ne znam šta je pravi put, kad ne znam da li treba, da li da idem all in ovde, a onda znam da ne mogu da idem samo, recimo sad, samo da snimam podcast jer volim da pišem. Pazi, ja sam u fazonu da uvek idem all in, šta god da radim. Znači, ali kako ti trpe druge stvari? Pa ne, ako vidim da nešto ne mogu da dam sve od sebe ili delegiram, dam nekog drugom, to mi trebalo malo vremena da krenem, da radim takve stvari. Ne, ja sam se vratio, da kad ti rekao ovo. Ili pa ne može sve da postigneš u životu i trebalo i to... Znaš, nisam od uvek sad imao, zvučao ovako zrelo, da kažem. Ono, do pre godinu dana sam bio u fazonu, daj mi sve ikad, ne spavam i slično sad. Ono, sam skapirao da moram mozak da čuvam i da spavam, znači druge skroz priča. Jedno je kreativni drive koji te vuče, pa kao nisam spavao tri noći, radim, trčim, fotkam festivale, idem na posao, radim privatne poslove i slično. A druga stvar je kad skontaš da sve radiš u realnom vremenu i da si naspavan i da sve kako treba i da legneš lepo u 11, 12, neopisivo lepo osjećaj. Jedno možeš i da ustaneš u 5 i da radiš ujutru kad svi spavaju i onda je to baš lepo. Pa krenuo sam u zadnje vreme to baš da praktikujem dosta. Posle ovog karantinskog momenta koji mi je, svi se žale na to, ali meni baš lepo leglo ta tri meseca jer sam uspio da pozavršavam sve repove koje sam imao i onda to je bio taj moment kad su se zapravo prestali svi festivali. Ja sam zadnje dve godine išao sa festivala na festival, bukvalno. Pošto sam zvanični fotograf. Išao si, sad sam te kažem, kao zvanični fotograf koji festivala? Da, radim kao zvanični fotograf Exit festivala, Love Festa, kako se zove, Sonusa u Hrvatskoj, Fresh Islanda, Tokyo Worlda u Bristolu, Hospitality u Londonu i slično. I to samo neke festivala. A bilo ih je, sad ću reći, prošle godine skoro 30 za celu godinu. I to posle i po celoj godini 30 festivala, između posle i malo žurki, privatnih slikanja, fotografisanja u kojima angažuju klijenti, stalni posao, bavljenje muzikom. Za stalni posao da pozdravimo samo Ogija. Da pozdravimo Ognjena Radića. Veliki pozdrav. I obaveznu epizodu, odgledajte sa njim, zaista. Dobio sam, znaš kako... Evo je tu dole. Da. U suggestionsu. Dobio sam za tu epizodu zaista mnogo poruka, kao wow, kao potpuno drugi mindset. I kad sam vidio da ti radiš kod Ognjena, kao dodatna informacija, sam pozvao, pa da, potpuno je logika da je Ognjen prepoznao ogroman talent i kao, dođi ovde. Pa šta radiš tamo? Radiš u Fitpassu samo da... Tamo sam art direktor, znači radim sve vezano za kreativu i dizajn. Imam tvoj, da kažem, marketing team, ima nas
troje i ovi lepo se dopunjava. U čemu najviše uživaš od svih ovih stvari koje smo naveli? U čemu najviše uživaš kao sad kad bi, da niko ne zna? Pa pazi, ima dana kad sam u fazonu da najviše uživam, samo da, da ufotkam, da odradim neki fotoshooting koji znam da ću jako brzo da dođem do dobrog rezultata i da ću jako brzo moći da pošaljem fotografije, da je to sve gotovo. Kako znaš ako da je dobar desi, rezultat? Ako se to desi isti dan, to je to, sad je to abstraktno pitanje, mislim, pitaj Marka za godinu dana, reći da sve ovo ne valja ništa. Snimat ćemo za godinu dana, da, ali cool mi je to što pratiš taj osjećaj kao, okej, Ne, pogledam što sam radio pre 3 mjeseca, meni se ne dopada. Ali to je kao, to je moj lični, subjektivni osjećaj. To ono što smo krenuli da pričam, pa mislim da nisam lepo završio na tu temu. Kad ne poznaješ nekog, ko što dosta ljudi ne poznaje mene i onda vide Instagram, vide šta radim, ko sam, šta sam i onda predrasudi ih rade i onda, vidi ove ovakav, ove onakav. A kad upoznaš nekog, totalno drugu sliku stekneš o njemu. Ja konkretno mogu reći o sebi da dovodim u pitanje sve što radim. A neko ko me gleda sa strane, mislio bi ide ono epski rat vodi u Photoshopu. Znaš, malo je to drugačije. Ovi maline su zaista dobri. Da. A stvarno su domaće bešale, komšije, ima malinjak i ono svako veče donesimo i domaći sok. Hoćeš da probaš domaći sok? Može i to. Mika, hoćeš? U frižideru. Očekivao sam kad sam te pitao da ćeš da kažeš muzika, ne znam zašto, očekivao sam da ćeš reći to mi najviše ispunjava, ali me tvoj odgovor kao sada, kao da sam se nasmijao onako blago i kao rekao strava, zato što je to, kao pratiš impuls, pratiš svoje osjećaje. Bilo što možda završiš u jednom danu, ja u svakom trenutku radim po 3-4 otvorena projekta. I sad ako mogu danas da od ta 4 svedem na 1, to je super. Mm-hmm. I to ne ono da nešto kaska. Ranije sam baš imao vuko repove, nisam mogao baš lepo da izađem na kraj. To što si pitao kako uspevaš sve, šta trpi, ovo da, ono. Da, pa to. Učiš se lagano, ali sad sam uspeo, velika stvar, naučiti da kažeš ne. I da, okay. da odbiješ neki poslov. Ajde, pričamo o tome. Tvoje prvo ne. Pa pazi, ali stvarno, kako si... Do pre godine dana sam bio u fazonu moram sve, znači nema ne, je daj mi sve, daj mi ovo, daj mi ono, daj mi ono. Razumiš, ja ću ono i da stignem da sve uradim, ali ono potrošit ću se. Tako da zbog samog sebe sam naučio da kažem ne nekim projektima. Pa psihički, fizički, kako god, dizajnerski rad je ono kao... To ti je onaj fazon, prođeš celu noć, odradiš sve projekte i jutro se osjećaš mrtav umor. Ne znaš što nisi spavao, nego tako se je. Potrošio jer uvek neko od tebe očekuje, u stvari ti sam od sebe pre svega očekuješ da nešto izdizajniraš, bilo da je to logo neki koji radiš, šta god da projektuješ, bilo da projektuješ neki interijer, pošto sam taj fakultet završio. Koji si fakultet završio, to je zanimljivo jako. Aha, primenjena umetnost. I onda sam išao na šumarski, ovam imam master, i onda sam išao na šumarski za odsek, za dizajn drveta, već sam zaboravio to, da se ne ogrešimo taj fakultet, pošto to me čale gurno, jer su oni deda su išli pa kao nasljeđe porodično, okay. Moraš i ti da ideš na šumarski, 3 generacije na šumarskom, ali dobio sam tamo zaista dobro znanje, na primenjeno je bilo sve malo abstraktnije, projektovanje i slično, a na šumarskom, kako zapravo ta stolica koju si osmislio, ona zapravo može da stoji, da izdrži tu kilažu, i onda neki projekti koji su mi na primenjenoj bili skroz abstraktni, sveo sam ih na jednu lepu mogućnost. Na šumarskom imam baš dosta i nagrade iz te oblasti. Dizajnirao sam baš tamo, dok sam bio na šumarskom, sto koji je u obliku miljeja, metalni sto, koji bukvalno da se proizvede treba ono reda veličine 20 ili 40 evra, a on njegova tržišna vrednost možda bude 100 struko veća, na primjer. Dobio sam nagradu iz oblasti industrijskog dizajna za taj projekat i za jednu lampu koju sam radio za LG konkurs i za dizajn, samo sad ono vučem da, nešto da, pre da, 10 da, godina, vraćaš, i za dizajn neke eko kante. I još nešto ima, i da, i stolica za koje se pretvara u sliku. To ti ono imaš okačeno na zidu, na primer, slike, i dođe ti društvo i ti kao, uf, obično za studentske, ono što da, se kaže, stanove.
Sad kao došla mi ekipa, nemaju gde svi da sednu i ti skineš sa zida stolicu i kljas u dva pokrete, rasklopiš da bude... To je skineš sliku sa zida, u dva pokrete rasklopiš da bude stolica, ljudi sede. Wow. Što je taj moment, ono daje ti... Znaš, ono kao, o, ja sam domaćin ovde na ovom tulumu, žurci, ali kao nisam došao do glavne reči i onda privučeš pažnju, tako što uvek skineš sliku sa zida. Odakle ideja za stolicu u obliku slike? Pa isto ko i sve ostalo, moram da napravim nešto, niko nije uradio. Ali najgore od svega, internet, koliko ti prijatelj, toliko ti neprijatelj. Ja šta god radim, logotip neki ili tako tu stolicu, još to bilo već pre 10 godina, ja sam ono, pročešlo sve ćoškove interneta da vidim šta već postoji na tu temu. I kao, onda se, padne ti nešto na pamet, ali se razočaraš kad vidiš da je palo i nekom Marku iz Nikaragve ili nekom iz Italije ili šta već i kao, upovo su jako slične stvari, ali kao, osjećaš se neku strava jer ti je, ne možeš da klejmuješ tu ideju da si je sam smislio i onda moraš da jednostavno da kao, ono, walk away, nisi ti to smislio, ne kradeš projekte, nije to tvoja deviza, okej. Okay. Ali onda odeš, onda se još više isforsiraš i odeš, napriš u tom rangu stolice koje se pretvaraju, slika koje se pretvaraju u stolice, napriš na drugi mehanizam da radi, koji je možda lakši da se patentira, lakši da se proizvede ili lepše izgleda jednostavno. Znači ta tvoja u stvari potreba da nešto stvoriš što ne postoji te dovodi do toga da unaprediš određene ideje. Pa da, jer ono, na taj način ćeš uraditi ili dve stvari, ili ćeš baš da utreniraš mozak. Zato ti pitam. Ili ćeš baš da poludiš. Ovo za sad ovo prvo ide. Ide kao trening. Da. Ajde da se vratimo na ovo da si naučio da kažeš ne. Kako to funkcioniš i koji ti je sad? Ne, ti to ne možeš. Ne, ali stvarno, koji ti je, zato što je to jako važna, zašto mi, ja sam razmišljam, zašto mi ne kažemo ne? Mi ne kažemo ne zato što si naučio od malena da nije u redu ja sam u toj sferi govorenja, reći ne, jako novopečen, znaš, ja sam, tako da ono, samo po sebi, ili sam naučio istovremeno, toliko sam, da kažem, sam uveren u to što radim, sagledam sve aspekte, da ne spuštam cenu, na primjer. Druga stvar je ono da radiš za drugare, besplatno, na primjer, ili ono, za neki poznanik ili nekom spustiš cenu iz ne znam kojih razloga i to je sve okej. Ali imaš, napraviš takvu finansijsku konstrukciju i nećeš da ideš ispod toga i ovaj, ljudi kažu, ajde, hoće da ti smanje cifru za 300 evra ili koliko već nije ni bitno. I ti kažu, žao mi je, nadam se da ćemo sledeći put sarađivati i onda ovako, i onda ovako brojiš. I onda, blup, stigo mail, ipak hoćemo. Da. Pa dobro, svako ima da proba, to je... Pa, to jeste, ali, najbitnija stvar, da govoriš ne, da vežbaš, da govoriš ne na nekim sitnim projektima koji ti možda toliko ne treba u životu. Ne sad da odbiješ nešto, ono, pitate Keva, kao, sine, možeš da mi uradiš nešto, treba Keva da ima jednu pozivnicu, ovaj, evo, za rođen, ti kao, ne. Ne, nego ono... Da, razumeo sam. Da lepo iskanališeš kome to šta treba da uvališ, to ne. Ovaj, to je jako bitno u životu. I to se vežba, koji sve ostalo, koji postizanje neke zadate cene. Jer često mi u želji samo da radimo, mi pristajemo na neke poslove koje možda ne bi radili, kao ja... Mislim, druga stvar, ova sad situacija koja je zadesila ceo svet, pa sad ako ljudi nemaju posla, okej da pristaneš da radiš neke projekte koje možda ne bi ni radio, to je, ima svog opravdanja. Ali ti kao kreativna individua imaš apsolutno pravo da pratiš svoje kreativne težnje. I ono, ako ti se nešto iz kreativnog ugla ne dojmi, ne sviđa nešto, ti nije tu kliknulo kako treba, kažeš ne. I to se, kažem ti, vežba, kao i postizanje cene. Tako da... Dobro, ali na šta sad hoću da te pitam? Reci mi to, kada si recimo spuštao svoj kriterijum zbog posla, kakav ti osjećaj bio nakon toga i sada kad bi recimo pravio razliku kad si to radio i sad kad ne radiš to? Zato što ti je posao tu najbitniji i ima dosta klijenata koji će iskoristiti mladog dizajnera, jer kao, vidi, ovo me se radi, ovo po svaku cenu, ajde. Znaš, niko ti neće gledati, jao, ti si divan, kreativni mladić, mi znamo da ovo košta više i nećemo se okoristiti od tebe. Ne, okoristit će se debelo, ljudi. Tako da... Koji bi tvoj savjet bio za nekoga ko je u toj situaciji u kojoj si ti bio prekao? Dolaziš vremenom.
kako da ti objasnim, ima projekata, kažem ti, samo da razlučiš u tri kategorije projekti koje bi radio besplatno, koje ti trebaju možda u portfoliju ili ćeš IT Kevi poznanicu rođen, projekti gde iz principa ne bi pristao na nižu cenu, jer kao, ja znam koliko vredim i znam da sam u stanju da ponudim najbolje moguće na tržištu ili ono, sledeći koga ćete naći bit će 10 puta skuplji, zato ja neću spuštiti svoju cenu ili koji god je razlog. I ovi projekti gde si u fazonu da vrdaš sa cenom gore-dole jer nemaš iskustva pa ti treba posao po svaku cenu ono, da bi upisao se u CV ili generalno situacija takva pa ti treba novac. To je, da ima i finansijski faktor možeš, koji je jako. Znaš, da sad ne zvučimo kao ne znam koji dizajnerski de la creme glamour, imaš ovaj moment kroz koji smo svi prošli i većina ljudi dosta prolaze. Nemaš posla, neko ti ponudi nešto uriš, pristajem za koju god cenu, to je to. Mm-hmm. Ali vremenom, zapravo, zato što si pristao na te stvari, možeš da dođeš do ovoga da kažeš sad, probaš jedno, drugo, treće, četvrto i vidiš na krajem crti šta ti najviše odgovara, a i generalno radeći poslove, jako je bitna stvar, ne kažemo četvrta kategorija, jako je bitna stvar, koliko god da si radio ili ovu pozivnicu za Kijevu, uriš najbolju moguću pozivnicu za Kijevu, ne da je otavljaš, da, to su ljudi u godinama, neće mi, uriš najbolju moguću pozivnicu za Kijevu. Ako je ova druga kategorija, sa koja beše druga, ako je ova druga kategorija, gde nećeš da spuštaš cenu, pa pristanu na to, ti opet uriš najbolje moguće, pa im i uradiš još nešto možda što nisu tražili. I uradiš malo više. I oni kažu, oj, ne samo da se isplati što smo ga platili ovako debelo, nego smo dobili još. Ili ova varijanta da se vrda s cenom, pa tu ti hoćeš njih da nadmudriš, mada je to najčešći slučaj, kad te neko manje plati, a ti pokažeš da si još više uradio, pa nije bude onda krivo i onda ti tutnu pare koje si trebao da dobiješ. I to mi se dešavalo. I to, stvarno? Da, i to se neki put dešava. Znači, uvek ideš kao daješ najbolje. Šta daješ da najbolje i ideš još. To će, ne znaš do kakvih saradnji će to dovesti, jer bukvalno najviše sam to izučio, tu veštinu, radeći ovaj, da ne kažem, izanđala reč, ovaj influencerski posao. Mm-hmm. Jer mene neko kontaktira da bi ja odradio neku fotku za Instagram. Bilo sad, evo, recimo, Miller pivo, oni su mene kontaktirali, treba da se uradi neki post za Instagram ili slično, i ti uvek uradiš neku animaciju, uradiš nešto drugo. Znaš, neko... Sad taj influencerski posao je u početku krenuo, ne znam od čega, ali da kažemo da je prva, ono, kao pećinski čovek kad izmislio vatru ili kako udario grom ili nastala vatra, ja mislim da je krenulo sve tako što su prvo devojke krenule sa šminkom ili kako već. Mm-hmm. Ja, koristite ovaj Karmin i slično. I onda dolazim u neizbežan moment selfie. Najgore što možeš da uradiš za nekog klijenta ili da uradite za nekog klijenta, da slikate selfie. Kao ja sad reklamiram ove maline, oni su jako divne. Maline. Ajde, idi korak dalje. Jedi maline, neko vidi da ti jedeš maline, samo. Ili korak dalje. Napravi sad u 3D animaciju, ja sam bacio ove maline i one lete po prostoriji ovako, a kamera se vrti oko nas, razumeš? To će već da privuče ljudi, pa ja bi tako nešto uradio, razumeš? I to je uvek i taj moment da ideš korak dalje. Jer ti niko to nije tražio, znaš. Još se svi u fazonu, za takve hollywoodske stvari, neko će da angažuje nekog ko mnogo košta. Ali se svelo sve na to da ljudi zato mene su angažovali da radim kao influencer kad sam imao, lupam, 3-4 hiljade pratilaca, tad nije bio taj pojam pre 5-6 godina mikroinfluencer i slično, nego su angažovali su me jer znaju da tu fotku koju napravim će ona biti neka luda fotka ili neka animacija, da će moći kasnije da iskoriste i za kampanju. Znaš, jer ti ako se samo slikaš oko sa malinama, tebe ti malinari neće dokače tek tako lako, nego ako je neka neutralna reklama, onda ako oni mogu da koristi za druga tržišta, onda hoće to da uradi. I onda dobiju nešto više što nisu tražili, zašto se nisu cenkali. Tako, za Miller je bila priča da su oni nas par influencera poslali na Ibicu, da radimo kao to, da kažemo da radimo influenciranje odande, u stvari da prikažemo kako pijemo pivo i provodimo se u najboljim klubovima na Ibici. Ja sam uvijek tišao te neki korak dalje i pravio te neke ulorije, fotke, animacije i slično. I onda se svidjelo ovima iz UK-a, predstavništvo Millera iz Engleske, i onda su me oni iscimali da idem u Buenos Aires, da tamo predstavim... Kad ideš to, si išao? Ne, tu je bilo pre dve godine. Zato što sad ti priđe reklamu. Ne, to je drugo, sad ja i dalje radim za domaći Miller, a ovde me angažovao strani Miller.
Ovaj, i onda smo, onda sam još oko predstavio Srbiju u Buenos Airesu, kada su svi influenceri. A moment, influenceri, bilo gde, imaš mobilni telefon, to ti je dovoljno nalac, snimaš storije. Eventualno nešto ufotkaš i to je to. Ja, pošto sam fotograf, ono, ne da mi mira da radim bilo šta mobilni telefon. I ovaj, nastupili su oni svetski poznat band Bastille. I ovaj, ja sam se iscimao tamo na Q&A-u da dobijem od njih, kako se zove, u stvari ufotkao sam i kako njih u mene, oni klasičan hustle, silaze oni i ja kao, evo fotka na aparatu, kao strava fotka, kao aj daj mail da ti pošle meni, poenta da izvođač okači fotku i da me potpiše, to je poenta na svim festivalima. Ovaj, i onda je došao njihov menadžer, kao, ko si ti, šta ti smaraš ljude? Ja setim da sam ih fotkao na Exitu i pokažem im tu fotku s Exita i kao šta je treba i kao da mi fotopas. I onda sam ih fotkao. Mislim, ovi ostali, kažem, influenceri su bili u toj VIP zoni i to je poenta, ti si tu, odaljen se od Bine, meni poenta da fotkam. Ja sam isfotkao išao po Bini, išao u masi i sve. I onda kad su ovi ostali nastavili dalje clubbing, ja sam otišao u hotel, sredio sve slike, poslijem do jutra. Jer ono, ko što uvek kažem, bitno da izvođač dobije te fotke pre nego što, zaspi ili uđe u avion da ide na sledeću gažu, jer onda je već sledeća, onda već kači fotke, evo mi iz aviona putujem za tu sledeću destinaciju gde već ima koncert. I ovaj, ja sam njima poslao te sve fotke, oni odlepili, okačili sve i ovi iz britanskog Millera su odlepili isto na te fotke, sve koje sam, jako tamo bio fototim, ja sam sve fotkao i slao to njima. I onda su me angažovali da radim kampanju za britanski Miller. Znači, radili smo ozbiljnu kampanju koja se radila, to je u tri etape, skoro godinu dana, sve fotke koje su oni kačili, organizovani fotoshootinzi i slično. Čak sam išao i tamo na dva sastanka. Jako zanimljivo, sad kao unakrsna zanimanja, odem u Englesku da slikam drum and bassere Bad Company, na Hospitality festivalu i u Bristolu, na Tokyo Worldu i kao najavim s ovima, e, tu sam ja u Londonu, sad ću ja svratim do vas u marketing agenciju, ja im donesem novi materijal, odradimo sastanak, vratim se u Srbiju, oni mi daju neke druge smernice, kako šta već treba isprave, ja se vratim u Srbiju i nastavim dalje da radim, tako da to ti je otprilike zanimljivost tog posla. I naravno, ostalo je da i dalje radim za domaći Miller, ali sad kao da zaokružim celu tu priču, ne bi od toga ništa bilo da ja nisam uvek išao korak napred i uvek uradim nešto što mi niko ne traži. Ne znaš. Ko što ti meni nisi rekao je ajde stvori one Stone Trooper kacige, nego sam ja rešio. Da, zato ti kažem, ta tvoja vijuga koju imaš, koja očigledno nikad ne spava, i sad dok te slušam, sam onom fazonu, Mare, ti i ja smo sad najbolji drugovi, izvini Đuka, znaš, to mi je inače najbolji drugi burazer, ali ovaj, ne, stvarno, kao sad sam već kao fasciniran i moje pitanje bi bilo u ovom trenutku uzori neki u mladosti, kao odakle ti uopšte taj model razmišljanja koji imaš, nisi se rodio takav ili mislim, odakle ti ideje, ja idem uvek korak dalje. Jer malo, na početku razgovora si pomenuo formula uspeha i da je prosto deo formule uspeha. Sad sam se setio, sad sam imao ono blessed from the past u osnovnoj školi. Ja mislim da su mi to roditelji usadili. Uh-huh. To je bilo ono, pozdrav, učiteljica zada da se piše. Ja mislim da je to baš bilo u prvom osnovne. Smo učili ono kako se piše. Staviti sad kao, dobili smo, napišemo rečenicu koju treba da ponovimo. Ono ko Bart Simpson na tabli, ko ja sam što vam kažem. Da, da. Pišeš ovako, neku rečenicu treba ponoviš, lupam, ima sveska na linije 20 redova i ti treba, ona mi je rekla da napišem 10 redova. Moji roditelji su bili u fazonu, pa napiši 20. To se baš sećam. Ja se tog trenutka sećam, sad mi je bukvalno pukla fleška iz detinjstva, ono, bio je faza, napiši svih 20 do kraja strana. Ja, na 60 što sam napisao 20. Si bio kažnjen. Da, iscepala mi je list i terala me opet da napišem onih 10, jer je ona predvidela da se tih 10 služi za nešto drugo. Onda sam mrzeo sa mamu i tatu 2 dana. Ali lekcija je jako zanimljiva. Jako zanimljiva. Znaš? Izvuci toga što hoćeš, pošto ja ne mogu samog sebe da analiziram, ali mislim da to potpada pod ovo, da sad ne bi izmišljao neke idole, ovaj, ili ko mi je bio uzor, ili kako već, ali mislim, u muzičkom smislu, to su neki MC-evi uvek bili koji brzo repuju. Da, u smislu dizajna i umetnosti uvek su me
oduševljavali su me ono slikari kad sam bio na primenjenoj. I stripađe, to je crtače stripa. Jako nisam išao na grafički dizajn, nego sam išao na primenjeno za interijera, ali vuklo me sve ka grafičkom dizajnu. Frank Miller i njegov crtež me oduševljavao Batmana, recimo kako ono sve svedeno. Baš je mi na leđima Frank Millerovog Batmana istetoviranog, da. Tako kaži da... mi, šta je muzika za tebe? S obzirom da se to prožima, prosto ne možeš da kažeš... Muzika za mene je malina. Ovo će ostati kao citat. Da, ovo su predivne maline. Eto, dopada sok, nisam te pitao. E, sok je super. Prirodan sirup, inače, stoji već 10 dana, nema konzervas i onda mora da se popije, da smo ti... Napravimo još jednu šans. Ajde, izrepuj mi nešto. Rekao si da voliš još ko brzo repuje. Aha, pa da. Znači, prvo ljudima da objasnimo ko ne znam. Ajde. Muzika kojom se bavim sada najviše, to je drum and bass. Krenulo sve od hip-hopa, bio sam u grupi Fast Flows, izdali smo album 2005. I tu su nam gostovali svi živi tadašnji reperi sa scene, koji su neki njih dalje prisutni. Znači, ono, Beogradski sindikat, ne znam, Defense iz Niša, ono, celu Srbiju smo bacili Marcello, jeste Marcello. Da. Tako da, gostovao nam je čak iz Mistake-Mistake-a Milovan, ja se već ne sjećam da ne grešim dušu, ali to je bilo 2005. I onda sam se prešao tomu na drum and bass. I uvek mi je ležalo više to repovanje na engleskom. U taj prvi album to smo radili sve na srpskom. Čak smo imali i spotove koji su bili u to vreme na onim televizijama. Metropolis je najviše bila muzička televizija i Balkan Media tada. Tu smo bili hit meseca, hit nedelje i slično. Spevali smo da napravimo tu nešto. I posle sam se prešao to ovo, posle radio sa DJ Beatsom, radili smo drum and bass i onda sam se skontao sa mojim sadašnjim najboljim drugarom i verovatno budućim kumom, koja se bude oženio, bit će taj, nekako mi se već zovemo kume, Euforiksom, Antom Milošem Antićem. Nas dvojica smo kliknuli, on je drum and bass DJ producent, a ja MCM sa njim. I ono, obišli smo dobar deo Evrope. I trebali smo sada nastupamo i u Beču, i Pragu, i svuda negde. I možda idemo, ali zbog situacije nismo, možda idemo za dve nedelje. To je jedan jedini festival koji dalje odoleva zubu vremena, zubu ovog vremena, ove situacije. U Burgasu, veliki drum and bass festival, dolaze nama velike zvezde Fabio i Groove Rider. I tamo bi trebali da nastupamo 15. augusta, ali ko što nema ničeg, nema ništa od ničega vezano za muziku i ja ne polažem neke velike šanse u to. Prošle godine smo nastupali na Exitu. Kada je osjećaj bio? Pa, s obzirom sam nastupao prvi put 2004. Šalim se da ne zvučim neskromno. Strava, jer mi je Exit kao festival mi je... Kao da sam izašao ispred zgrade da slikam, jer mi je šesta godina kako ga fotkam. I onda je samo bio jako smešan moment, ja sam rekao celom fototimu, evo ljudi, tih sat vremena, ne slikam ništa jer imam nastup. Ko želi da me slika može doći. Nisu mogli svi fotografi, ali podelio se dobar deo fotografa da me fotka. Ali je bilo, ko što svi muzičari moraju da budu i boemi, ja sam malo više popio dok sam pevao i baš me je ponelo i bilo mi je lepo. Tamo ono što se kaže da se podmažeš malo, iako nešto pretrano ne pijem alkohol, ali baš je posle bilo teško da se vratim na fotkanje festivala, kad sam ušao u taj... Čekaj, istu noć si se vratio da fotkaš? Ne, to je bilo na istom festivalu, ja sam samo ono odložio foto opremu, uzeo mikrofon i vokalni procesor, povezao i kao krenuo da nastupim, imao sam indijansku ovu perjanicu, pošto tad leitmotiv Exita bio taj tribe, kao i ti pleme, ja sam imao tu indijansku perjanicu, evo možete da vidite na slici, i bilo je super, jer ono, kao ceo prvi, drugi red, sve prijatelji i drugari koje poznaješ, svi su došli da podrže, da čuju. To je bilo fantazija, ono. Nenormalno velika energija na drum and bassu, ajde da ne smaram više jer sam pobegao od toga što si me terao da repujem, pa ajde. O, ne moraš ako... Hoću, što neću. Evo. Hoćeš da dajem neki ritam? Ne moraš. With a fire fighting drums and my mic is burn you, my teffer, my mighty word. Never gonna stop, keep it up, don't drop. Getting on the top, will you say what's up? Drop to revive up, pull it up, rewind. I hit it with a beat because I'm a mean rhyme. Top now, but I'm at a better again. Hot now, and I'm at a veteran main. Straight to the door because I don't stand in the line. When it's about the rules, I better define. Gonna get in a line of threat. You don't wanna bet on our death. Come, move to the beat, move to the many beats and sound. Come together when we rock it and shout without any doubt. Woo! Woo!
Hvala mnogobrojnoj publici. Dobijaš još tri maline, znači kao, wow. Samo da nije zlatna malina. Nisam očekivao ovo. Wow. Jel se nekad probudiš i kao, Mare, kako si sve ovo uradio? Još uvijek nema. Pa ne, nadam se da nikad neću. Ako budeš imao taj moment u životu, bit ćeš u fuzonu. E, zadovoljan sam s onim što sam uradio. Ja sam ne možeš da kažeš da nisi zadovoljan sa svim ovim što sam uradio. Ne, ali ja zvučem lažno skromno, ali sve su mi to ono samo, da kažem, guralice koje me guraju ka nečem većem. Može se to veće? Šta ti širi domet u stvari? To što, svaki taj uspeh koji postigneš, pokušam tu da te uhvatim, da li te to... Dosta je tema za apstrakovanje, nešto ne volim da apstrakujem, volim da sam konkretan, ali ono što ti mogu... Do sad ništa nisi apstrakovan, stvarno, beš ali sada. Ja mogu da, ono, konkretni primjeri su, ja mislim da je tako za svaku kreativci potvrdit će bilo koliko kreativac, ako nema taj osjećaj, onda si još nije dovoljno, što se kaže, iscedio, ali... Uvek imaš osjećaj da... Iscedi u smislu kreativno. Ti se cediš kreativno i ono, reinkarniraš konstantno, ono, kreativnošću, razumiješ. Ja se sutra, ono, večeras uradim ovo fotkanje što ćemo da uradimo, ja ću imati utisak da sam dao sve od sebe, kreativno i kako god. Sutra ću se probuditi kao da se ništa ne desilo i radit ćemo nešto novo i drugačije i slično. Neću živeti od jučerašnjih fotkanja u glavi, razumiješ. Ono što je nekako najbitnije, da svako od nas misli da će taj neki najveći projekat je iza ćoška ili će doći za godinu, dve, tri, četiri, pet, možda je bio. Znaš, ne znaš, znaš. Ne moramo da stavljamo sve na papir i da stavljamo amplitude šta sam s čime postigao, nego jednostavno radiš na tome da će to da dođe. Znaš, možda se desilo, možda je ovo sa Millerom ili sa radnje, ne znam šta što radim sa... Kijom ili, ne znam, ovu Fitpassu što smo radili, bilo je par dobrih projekata, može to neki highlight karijere, ali svi imamo tu tendenciju da idemo ka gore, znaš. Pa dobro, sad pazi, svi. Kod tebe nema straha, znaš, ti ideš, neko bi, pazi, ali samo da sagledaš drugačiju sliku. Ti ideš na exit i fotkaš i to ti je sve poznato, fotkanje, to je nešto što radiš i... Nisi se spremao da izađeš i da na binu za tvoj muzički nastup, nego si odložio opremu, uzeo mikrofon, odradio posao... Ja, ali to je zato što imam iza sebe skoro 20 godina staž rada kao MC. Okej, ali imaš ljude... Ja sad ti ovde sad postaviš u dvorištu stage, mi rokamo, radimo, nema šta. Kad je prestao strah? To bi neću nastup. Pogrešiti. Ne, da li sam dovoljno spreman, da li sam se dovoljno... Ja pred podcast, ja ono ležim i kao, znaš, kao smirujem se, ne bavim se drugim stvarima, ali hoću da budem fokusiran na naš razvoj. Ali to je dobro, onda znači da si živ, kako ti ja objasnim. Ne treba, kad nemaš tremu, mislim, ja volim kad imam neku pozitivnu tremu, ali retko zašto je imam. Ali to je ono što ti malo uzdrma ti život, znaš, malo te oživi, što se kaže. Jer, znaš, nije život flat line, razumeš, ono, znaš, kao, i koliko god, šta god da radiš, pređi ti u rutinu, koliko god da je za neko ko gleda sa strane kao nešto špansko selo ili nešto van serijski, tebi koji god je posao, pređi ti u rutinu. Da si profesionalni ubica, prešlo biti u rutinu, ne bi imao tremu pred nastup takav više, da si izvršio 10. No, ovo znači, šalim. Iz filmova sam inspirisan ovim što sam rekao. Veliki si filmadžija, to vidim sada iz par nekih razgovora ovde, par nekih tema koje smo obradili. Koji ti je omiljeni film svih vremena? A moraš jedan da izabereš. Pa, nisam rekao, će biti laka pitanja u podcastu. Šta mi se? Ne moram šta mi se, no. Sad svako misli da bi rekao, bož zbog Star Wars Imperija uzvraća u grč. Ma zašto bi to rekao? Ali ne! Memento ili Pi? Si gledao Pi? Ne. Crno-beli film. Na šta je Pi? Broj Pi, 3,14. 3,14, dobro. E sad, ima ono verovanje, mi sad da ne prepričam film, ali ima ono verovanje da kad... Ako skontaš sve cifre od brojke Pi, da će spoznati Boga. Evo, ta neka radnja filma. I to kao nauka... Baš i ovaj, nauka i vera i sve živo, i onda tog lika koji je to kao...
krenuo da skontava, jure od, ne znam, od rabina preko pravoslavnog sveštenika i svi ga jure, jer ne sme on da sazna taj broj, jer će mu se ukazati Boga. Oni to kriju, jer njima ne može da se ukaže. I crno-beli je film. Da, nemoj da učeš kraj. Ja su samo jednom, i volim gotivne filmove gde su radili, gde postoji neki gotivni cameo momenta, to ti je, ko ako gledaš Avengers-e, pa se pojavi neki glumac ko je glumio pre 30 godine ko Avengers-e, kao evo ga, mislim, klasičan cameo ti je Stan Lee. Da, baš sam pomislio da je. A ovde u ovom filmu sam više cameo kao Saul Williams, to je jedan reper koji meni, ja sam ga slušao u srednjoj školi, ko je ga Saul Williams, iz čista mira, pojavio se, rekao dve reči i zapalio. Verovatno, to su one neki buddy movies, ono, Adam Sandler, što ima one sve ortake što vuče po svim svojim komedijama, ovaj režiser verovatno bleo sa Saul Williamsom i onda ga ubacio, kao da te provuče malo. To je cool. Kroz film. To je cool, stvarno, to je baš dobra fora. Važim bre, naravno da mi je omiljeni film Imperija uzvraća udarac. Kakav pi... Ja me zedaš sve vreme za pi. Ne, šta nisam. Niko, vrate, pi baš si ušao u priču za pi. Ali dobro, hoću da odgledam. Nisam nikad izgledao. Da vratimo onaj moment kao ha, i Stone Trooper, Batman, Star Wars. Kom, ja sam ozbiljan čovjek, gledam ozbiljnu kinematografiju. Šta. I potpuno sam sad ostao bez mog postavnih pitanja za tebe. Ali bi mogli nešto da smislimo spontano. Poruka za kraj, šalim se, nećemo dobro, to je potpuno nespontano. Ali šta možemo da stvarno očekujemo o nešto? Šta radiš sada? Šta je aktualno? Sad mi je aktualno, da. Da, si zapisao. sad je najaktuelnije, u stvari... Hoćeš da ja kažem? Kroz ovo pitanje mogu da još jednom, ako neko nije skontao, da objasnim kako funkcionišem. Zapravo. Može. Može stvarno. Već sam rekao, idete korak dalje. Ja sam sad bio jedno skoro mjesec dana u Banja Luci kod devojke i tamo sam uspio, ono, bleo tamo i onda sam uspio da zabodim još par poslića. Pročulo se sam tamo i kao, Mozart, snijemo video za Mozart kladionicu, neki DJ-evi, ajde da nas fotkaš i slično. I meni je od uvijek bila želja da odem, da posjetim sve XU spomenike. Jer deluju koji science fiction filmova. Ali kad ih ti slikaš, stvarno deluju. I onda sam, pazi, ima nekih fotografa, verovat ili ne, koji su meni ono, toliko fascinanti da ja sam upozorio, ja ne umem ovako da slikam. Ne mogu da verujem da ovo... Ovo je bolesno, dobro. Bila ona, zbori se kako zove, ona kineskinja koja obišla sve te XU spomenike. Pazi, ja napravim ta slika, ona je baš napravila tu, ima neku dozu morbide, i onako nekog sivila i deluje baš kao iz filma Alien. Ja kad to na, ono, islikam napucan sa svim živim bojama, to izgleda strava, ali znaš ko, malo komercijalno predodređeno da svako živ lajkuje, razumiješ? Znaš ko, na Facebooku lajkovalo 500 ljudi, kad se čuo da nekom nešto lajkovalo na Facebooku 500 ljudi, znači šta? Ima 500 ljudi na Facebooku. Da, 500 ljudi lajkovalo na Facebooku sliku, znači, komercijalna slika. Hoće ti, long story short, slikao sam spomenik na Kozari, bio sam oduševljen njime i onda sam ga okačio ga na net i onda se javio se iz Evropske unije Centar za istraživanje i studije turizma. I istimali su mene i mog drugara dobrog Moma oko sveta, imamo priliku kojom ga pozdravljamo. Nas dvojica su istimali da, samo na osnovu te fotke, da idemo da obiđemo sve, 11 u stvari spomenika u Srbiji, Bosni i Crnoj Gori. Crna Gora će na kraju da dođe zbog trenutne situacije. Odradili smo Srbiju koliko toliko, uradili smo Kosmaj. Da, i najbitnije da kažem da se cijela ta tura zove Maršalovim stopama. Ide se tura spomenici gdje je bio Tito. I što je jako zanimljivo, odnosno odme je Moma došao na ideju da imamo ko pionir i one crvene marame i slično. Prvo smo posjetili Sremski front. I to ko me god da pokažem fotku, fascinirani ko, gde je ovo, šta je ovo? Nije komercijalan spomenik, jako je lep muzej, sam po sebi treba ga posjetiti i sam po sebi je fascinantan, kao što vidite na slici. Takođe će nam organizovati izložbu i radimo film. A Moma se sve te spomenike obilazi motorom. Znači, to sam vidio kod tebe na stolu. Da, ja vozim pored njega Kiju, a on ide motorom i ja ga snimam i fotkam
i te spomenike, imamo i dva drona, sve imamo duplo, dva aparata, dva drona, dva ludaka, dva GoPro-a, sve duplo, ovaj, da to odradimo što bolje i onda bi trebalo krajem septembra da bude još jedna izložba, moja šesta po redu. Strava, hoću, toći ću na tu izložbu, pratit ću da vidim šta se sad dešava. I ponesi. I mali, da. Hvala ti mnogo na vremenu, na idejama, postavci, na Andreju. Andreja, možeš da ostaviš ovde, pošto imamo i sutra snimanje. hvala ti na priči. Ono što sam očekivao, dobio sam korak više. Mm-hmm. To je ta deviza. To je to što radiš. I mnogo mi je drago da smo se upoznali i... Znaš, ono, kao, danas, recimo, kad sam snimao vlog, sam rekao kao gotivim, zato što, gotivim moj podcast, mm-hmm. zato što upoznajem ljude čim se rad divim, a sada mi je drago što, pored rada, ono što si ti mm-hmm. je zapravo fascinantno. Hvala ti puno. Hvala tebi na pozivu, i ti si jako dobar drugar, i... I maline, da. Hvala svima vama koji ste slušali, gledali, pratili, lajkovali, zapratili i sve ostalo. Vidimo se sljedećeg petka. Ćao!